Na dnevnom redu sednice Skupštine grada našlo se više predloga za urbanističke planove. Odbornici su, osim ostalih, usvojili planove o podizanju garaža na Limanu kao i o izgradnji ugostiteljskog objekta u Limanskom parku. Deo javnosti i opozicije bili su protiv ovakvih rešenja, ali predstavnici grada navode da su za kvalitetan razvoj Novog Sada potrebna ovakva rešenja. Na zasedanju Skupštine grada najviše se raspravljalo o urbanističkim planovima. Neki od njih su rešenja za futok, telep i sajmište. Najviše polemike je bilo o planovima za liman, kao i o ugostiteljskom objektu koji je planiran da bude postavljen u Limanskom parku. Ja vam postavljam pitanje javnosti koja je protiv toga, da li je nenormalno da Beč, da Pariz, da Njujork, da London, da svi gradovi koji predstavljaju sebe i zaista jesu metropole, imaju takve objekte, a kod nas se to predstavlja nenormalnim. Kod nas se predstavlja nenormalnim da pokušamo da rešimo problem parkiranja, da pokušamo da rešimo problem bezbednosti dece pre svega, da na jednom mestu napravimo parkinge koje su višespratni, da uklonimo automobile sa ulice, da ne izleću deca ispred parkiranih automobila, da sprečimo dvosmerne ulice da budu jednosmerne zato što se građani u nedostatku parking mesta parkiraju u jednoj traci. Nama se i to predstavlja nenormalno. Nama se predstavlja normalno da pokušavamo da na parceli izradimo vrtić koji će primiti 180 dece koji danas stoje na listi čekanja upravo od građana Limana i to nam se predstavlja nenormalno. Nenormalno se predstavljaju investicije, a to sve kad se uradi i kad pokušamo da napravimo uslove da naši mladi ostanu da žive i da rade i da stiču porodice u svom gradu, što dobro uspevamo, koje se pitanje postavlja onda? Zašto to sve radite? Predstavnice opozicije nisu podržale većinu predloženih programa izveštaja. U Srpskoj radikalnoj stranci smatraju da pojedina gradska preduzeća nedovoljno investiraju da održe kvalitet rada. Nikako ne možemo biti zadovoljni ni nivom ulaganja u novosadske pijace. To su simbolična ulaganja na godišnjem nivou. Ni jedan od problema koji se tiče novosadskih tržnica, novosadskih pijaca u poslednjih nekoliko godina nije rešen. Mi insistiramo na tome da grad krene u realizaciju jednog kapitalnog projekta, odnosno izgradnje veletržnice. Mislimo da grad ima kapacitete za tako nešto. Insistiramo na tome da se reši problem lokacije vezano za Kvantaš pijacu. Insistiramo na tome da se na Telepu napravi jedna pristojna, normalna pijaca iz razloga što je Telep u poslednjih 15-20 godina doživeo urbanističku ekspanziju i doživljava je i dalje. Na ovoj sednici odbornici Skupštine grada su doneli odluku i o minimalnoj ceni održavanja zgrada. Osim usvajanja planova gradskih preduzeća, izglasano je da sadašnji VD direktori GSP-a i stana ostanu na tim funkcijama nakon konkursa.